Kao jedan od najtrofejnijih srpskih sportova, košarka je nebrojeno puta do sada donela sreću na ovim prostorima. Ovde na Kopaoniku srpski reprezentativci uveliko se pripremaju za predstojeće evropsko prvenstvo. U hotelu iza nas diže se forma, pravi se strategija, smišljaju taktike. Kako teku pripreme, pitaćemo aktuelne svetske i olimpijske vice šampione. Iako su posle 7 dana priprema na Kopaoniku igrači još uvek u periodu adaptacije na intenzivniji rad, selektor košarkaške reprezentacije Srbije Aleksandar Đorđević zadovoljan je njihovim odnosom prema radu i obavezama koje ih čekaju. Ja sam njihovim odnosom prema radu izuzetno zadovoljan. Moram i volim da ih pohvalim, mislim da zaslužuju. Imaju jedan izuzetan odnos prema dresu, prema obavezama koje nas čekaju, to pokazuju svakodnevno. Mislim da imamo vrhunske igrače sa izuzetnim karijerama, igrače koji su napravili veliki iskorak u poslednjih 3 godine, dominiraju u svojim klubovima, dominiraju u ligama, osvajaju titule. Mislim da oni znaju kako igrati pod pritiskom, znaju da se nose sa tim pritiskom, znaju da je to velika odgovornost, ali to u tom je sve ovo i lepše i slađe. Ne bežimo od uloge favorita, iako nas očekuje izuzetno teško evropsko prvenstvo, rekao je ovom prilikom strateg srpske reprezentacije. Mi ne bežimo od toga, nemamo prava niti mogućnosti pobegnemo od toga. Poslednjih godina smo pokazali koliko znamo, koliko vredimo. Takmičenje je otvoreno za sve, mislim da će biti izuzetno teško evropsko prvenstvo, mislim da će se pojaviti nove reprezentacije koje poslednjih godina nisu bile tu i uz nas koji, eto, tražimo svoj put, autoritetom pre svega, sigurnošću, verom u sebe. Sigurno je velika odgovornost, veliki ulog. Ne bežimo od toga, jednostavno znamo šta smo zacrtali, znamo zašto smo se skupili od prvog dana, znamo zašto radimo, znamo šta hoćemo. Reprezentativce Srbije sutra očekuje prva pripremna utakmica i to protiv univerzitetske selekcije. Na predstojeće turnire u Hamburgu i Atini selektor će, kako kaže, povesti sve igrače, a teška odluka o konačnom spisku od 12 putnika na evropsko prvenstvo biće doneta tek pred kraj priprema. Osim Marka Simonovića, koji je blizu toga da propusti evropsko prvenstvo zbog povrede palca, zdravstveni bilten ostalih reprezentativaca je zadovoljavajući. Kapiten košarkaške reprezentacije Srbije Miloš Teodosić uveren je da na ovogodišnjem prvenstvu Evrope Orlovi i te kako imaju razloga za optimizam. Mogu dodam da su zaista uslovi sjajni, da ekipa radi sjajno, da je ovo možda, eto, kažemo, deo priprema koji igrači manje vole, ali opet smo svesni da je ovo jako bitan deo priprema i zaista radimo sjajno, što je najbitnije u ovom trenutku. Uskoro počinju utakmice i period uigravanja, tako da mislim da sve ide onako kako smo zamislili, uz, ajde da kažem, male probleme, što je, ajde, normalno opet za ovaj deo priprema. Novi član Sacramento Kingsa Bogdan Bogdanović i centar Detroita Bobby Marjanović ističu da su u standardno dobru atmosferu u ekipi ciljevi jasni i dostižni. Znam da se od nas očekuje da budemo i prvi u toj grupi i da osvojimo. Po meni, po nekom mišljenju, još je rano da razmišljamo o svemu tome. Treba samo da kad dođe taj dan da eto, budemo spremni da prođemo prvu fazu, dalje da idemo korak po korak i plasman po plasman. Kada stoji cijela država iza tebe, tako da ono, gledaš da prvo da zadovoljiš ljude, da zadovoljiš sebe, što je važno, ali ovo, drago mi zbog toga što važimo za favorite, ali moramo to i dokažemo. Da podsjetimo, na evropskom šampionatu koji se održava od 31. avgusta do 17. septembra u Finskoj, Izraelu, Rumuniji i Turskoj, ekipa Aleksandra Đorđevića je u grupi D u Istanbulu sa selekcijama Turske, Velike Britanije, Rusije, Belgije i Letonije. Koliko puta smo do sada probdeli celu noć ne bili ispratili svaki poen naše reprezentacije. Slavili smo, bili ponosni i na trenutak zbog uspeha reprezentacije zaboravljali svakodnevne probleme. Ostaje nam da i ovo evropsko prvenstvo pratimo sa puno strasti i želje za pobedom, ali da ne zaboravimo, ništa od toga ne bi bilo moguće da nije njih.